Selotep ili cigla neka? Da, selotep, ona široka traka bi bila idealna da to malo pridrži do garaža. Nemoš ti da ako raditi? Da bre, da, ne, ali ljudi, aha, ali cigla bi se pomerila. Ma da. Kreće, imaš još gore pa ovamo, a? Jeste. Čekaj da pitam ovog pa druga. Pa ti njih nek dođu na blok i neki drugi autobus, nešto ne vrediti. Pa nešto ću morati da uradim, znaš, što kažeš, pa si je malo je... A reci mi, ako bi ti, ako bi ti išao u garažu, ti se to računa kao da voziš ili... Dici. E, jebi. Ajde, svejedno ti si van vremena, neki on ne hoće sa mnom. Ma da, bre, eto. Ajde. Aj, probaj sad. Pa ja mislim da opet neće doći. Ja mislim, Boga mi, da sad doći. To je gadno, jedino poveri se, znaš, neko izlazi zapne, ode poginuti, znam. Sve da... moram ispoj iz vremena, i ja kasnije neće. Jedino da ne otvara... Ništa, zatvori mu samo vrata. Pa znaš šta, druže, zatvori i nemoj da ih otvaraš. Da. Ma javi ti to u garažu, sve jedno... Ne... Neko će biti. E, ne, šta je, ne vredi, sve jedno si ispoj iz vremena. Dobro je to što sam isto iz vremena znaš. Ama dobro je, svejedno da ideš prazan, rekao ja, dobro. O, ništa, da, zatvorite vrata pa piči tako. Zatvoriš vrata, ostaviš, blokiraš ih i ća. Pa da. Pred i zadnja i to ti je... Morat ću u garažu, ja sam ti onda još jedno parče stavio vam na ćošak. Pazi. Neće nam ovaj put vrediti. Mislim, ja pokušali smo nešto. Da, da. Druže, da. Puno ti hvala, svaka čast. Ništa, brajde. Evo, dojete humanog momka. Evo i humani vozač. Nemojte me snimati, ja to ne volim, ali što kažete... Pa ne voli niko da se snima, ali dobro. Mislim, meni... Meni je ovaj, zato što ste vi stvarno, ja sam, to sam i rekao, do sad najhumaniji vozač koga sam ja. Bez veze. Imati i živati i sve. A evo šta je sad problem. Sad je meni krivo što se vama, sad će da vas odbije od... Ja prosto ovaj, prihvatam to da vi morate da se prevezete kao i svakom. Normalno. Ali vi ste jedan od hiljadu, evo sad ćete vi da, vama će da se to odbije od plate, eto, zbog mene. Pa dobro. Zbog osobe sa invaliditetom. Niste vi krivi za to, u svakom slučaju, ja nisam ni ja. Ništa ljudi, ja moram da krenem.